Morini je sve tabelu. Morini je... Morinija sam uzao od Slovenca, od Pavela. Pavela Bernika, Jugljančanina. I to je bio mnogo dobar motor. Čim ga on kupio posle godinu dana nazad. Došao dao mi duple pare. Taj me motor služio ko nijedan na trkama. To ne možeš da ubiješ uopšte. Dođeš pred krivinu četvrtom i sastaviš dve niže, on ništa prihvati i ode. To je, motor ne treba ti kočnice uopšte. Samo šalpuješ u manju, on ukoči i krivine gas. Mnogo dobro. Mnogo motor je mnogo da zadovolji svačije potrebe. Majke. Znači se te belo... Se te belo bio boli glava. Kosić ima takav motorist. I Bevanda, to su bili... A za njima bila bliže Italija, imali su bolje uslove. Meni kaže, doteraš motor u Bolonju ujutru 8, predaš, u 12 sati ti izveze, ne možeš da pozvaš svoj motor. Naravno... Čarobni štap neki ili... Ne čarobni štap, nego zlatne ruke ljudi imaju. Imaju delove. Fabrikar, fabrički servis, čovječ. I to je tako bilo u to vreme. Ali sad više, eto, nema ni Kosića, nema ni Belande. Ne, je jako žao. Belande je bio stvarno jedan lik koji je dosta toga uradio i na... Imali su neki problem tamo, pao je neki vozač i on je to... Jedan put skupio neke potpise, mi se bunili, šta to, kaki, sad će nam potpisi. Kad posle je to tako dobro ispalo, taj čovek ostao invalid i njegova familija je dobila neko izražavanje, ostali bi bez ničega. Mislio je čovek na sve. Bio veliki čovjek. Veliki poslovan čovjek. Ima i neki restoran. Ima restoran, boli glava. Kelneri mu govorili pet jezika, tada čovjek. U to vreme? Pa da, u to vreme. Bilo je tu svakakih priča.